Dobrodošli u Farm, udaje medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 917. izdanju vam donose odgovore na sljedeća pitanja. Zašto za jednog obrovačkog farmera tvrde da je prvi čovjek koji će pojesti svoje stado? Kako Sakuljani održavaju tradiciju proizvodnje belog luka u sve neizvesnijoj trci sa uvoznom konkurencijom? Šta je ujedinilo rogljevačke vinare? Zbog čega dvojica akademski obrazovanih mladića iz Beograda šansu za uspešnu budućnost vide na selu? Na koji način je kozarstvo oplemenilo život porodice Lilić iz okoline Negotina? Zbog niske cene pšenice Novog Roda, koja se kreće od 16 do 18 dinara po kilogramu, vlada Srbije je donela odluku da raspiše poziv za interventni otkup preko robnih rezervi. Ovogodišnju pšenicu će plaćati 20 dinara, za što je izdvojeno 500 miliona dinara. Procenjuje se da će rod biti 20% niži nego 2018. godine, ali će pšenice biti i za izvoz. Naša država ima više od 200.000 hektara državnog zemljišta koje se ne koristi. Upravo ti hektari biće ponuđeni građanima Srbije, mlađim od 40 godina, koji žele da se bave poljoprivredom. Zemlja će im prema planu Odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti biti ustupljena besplatno. Ministar u vladi Srbije zadužen za regionalni razvoj Milan Krkobabić rekao je da će početkom naredne godine biti raspisan javni poziv za bespovratno ustupanje zemljišta poljoprivrednicima mlađim od 40 godina. Prema najavama nadležnih, sledeći javni poziv iz IPARD programa biće raspisan tokom jula. Reč je o meri 1 IPARD-a koja se odnosi na investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, izgradnju farmi, silosa, hladnjača, objekata za skladištenje, opremanje voćnjaka, plastenika. Obuhvatit će i nabavku traktora i poljoprivredne mehanizacije. Ukupno za sve investicije, a prihvatljiv je veoma širok spektar ulaganja, namenjeno je oko 40 miliona evra. Za avgust je planirano i raspisivanje konkursa koji se odnosi na investicije u preradu voća, povrća, mesa i mleka, izgradnju objekata i nabavku opreme za preradu. S obzirom na to da su nedavno prihvaćene izmene IPARD programa koje predviđaju i nove sektore, grožđe, odnosno vino i jaja, moguće je da će i ovaj avgustovski konkurs kao i konkurs iz mere 1 biti na raspolaganju i vinarima, odnosno vinogradarima kao i živinarima. Javni poziv za preradu vredan je oko 30 miliona evra. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović rekao je da je doneta odluka da se pravo prečeg zakupa poljoprivrednog zemljišta ove godine odnosi na one farmere koji drže goveda i ovce, a da će sledeće godine to pravo imati i svinjarski sektor. Svilajnac pokreće veliki projekat navodnjavanja koji će obuhvatiti 3000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Ove godine kreće se sa prvim delom tog posla i prvih 1000 hektara za dve godine staviće pod sistem za navodnjavanje. Mnogo puta do sada beležili smo priče ovčara. Svako od njih ima lepo neku specifičnost, ali uopšteno gledano mnogo toga im je bilo zajedničko. Jedna pak koju smo zabeležili u srcu Bački, jedinstvena je baš u svemu. Pre svega u tome što stado novopečenog obrovačkog farmera boravi u nesvakidašnjem objektu i hrani se jednako kao i krave. Iako su iskusni ovčari nepoverljivo vrteli glavama kada su videli šta se događa na farmi porodice Mrđen, posle samo dve godine priznaju da iskorak iz tradicije ipak nije prečica ka propasti. Naprotiv. Da se sudbina nije umešala, da je bilo onako kako je planirao. Vladimir Mrđin iz Obrovca je pre dve godine trebao da standardni posao u svojoj hladnjači unapredi pogonom za hidrokuliranje šargarepe. Ali sudbina je htela da u novu izgrađenu halu umjesto mašina useli jagnjad Ile de France rase. Prva tura mi je bila 7 jaganjaca, polako sam to podigao na 50 i onda mi je već taj objekat koji sam imao bio mali. Kada je shvatio da su ga ovce uvukle u svet stočarstva, Vladimir Mrđin je počeo potragu za znanjem. Za razliku od drugih, savete nije tražio od ljudi koji se tradicionalno bave ovim vidom farmerizma. Pošto sam, ajde da kažem, 15 godina u biznisu koji nema veze sa ovim i naučen da gledam samo na troškove,
Došao sam do toga da moram da napravim najjeftiniji, najisplativiji i najbolji objekat, a to je plastenik. Ovaj plastenik mene je koštao, bez ovih ograda i hodnika, koštao me 15 eura po kvadratu. To je najjeftiniji objekat koji postoji. Drveni objekat da se pravio izađe negde oko 25 eura po kvadratu. Zidani objekat košta negde oko 50 eura po kvadratu. Ova računica novopečenog ovčara dovela je do vrata obrovačkog proizvođača plastenika. Koliko je pak on bio zatečen karakterom narudžbine, dovoljno svedoči komentar da ne zna kako da izda garanciju za traženi plastenik. Napravili smo prvo, samo je bila jedna folija gore, pokrivka, pa je bio velika kondenzacija. Posle toga smo od prošle godine stavili staklenu vunu i još jednu foliju. I evo, vi ste u objektu, vidite, to jest osetite da li se nešto oseti, da li se ne oseti. Zimi samo zatvaramo sa sojinom slamom. To je radilo sve Karađorđevo, to je od njih preuzeto. Unutra, evo, vidite gde se voda nalazi, voda ne mrzne. Jednako inovativno rešenje Vladimir Mrđan uneo je i u tehnologiju ishrane ovaca. Stari način ishrane ovaca je kukuruz i seno. Vi kad stavite to na papir, dođete na neke cifre koje jednostavno ta ovca ne može na kraju godine da vam da. Ne može da bude rentabilno, ne može da bude isplativo. A jednostavno došao sam do toga da radim silažu, kukuruznu silažu radim, radim senažu. Kad se sve to stavi na papir, 1 kg kukuruzne silaže me je koštao prošle godine dinar 0,5 para. Meni ovca na dan po nekim preporukama jede od 4 do 5 kg silaže, plus obrok i plus nešto malo sena, ajde čisto da ne bude da hranim ovce bez sena. Na ovih 400 komada na dan, bez ovih majki ovde sa jaganjcima, na ovih 350, pojedu negde oko 50 kg sena. Ovakav režim ishrane, iako su mnogi bili skeptični, Vladimiru je doneo zavidne rezultate. Indeks jagnjenja farme mi je 1,8, odhranjenih mi je 1,75, jaganjci 2-2,5 meseca starosti imaju već 32 kg. Treća karika lanca uspeha na ovoj jedinstvenoj farmi iskovana je na odluci da se u proizvodnju stočne hrane uvedu najsavremenije mašine. Iako ona zahtevala značajnije investiranje, Vladimir Mrđan na svom kalkulatoru veoma brzo izračunao da je u značajnom plusu. Vi kad stavite to na papir, kad pogledate da, na primjer, ovolika farma, da joj treba, što se tiče sena i slame, da joj treba bez silaže i senaže, da joj treba nekde oko 10.000 bala godišnje, pa sad izračunajte da baliranje košta 20 dinara po bali, da utovar, istovar košta 15 dinara po bali, pa gde je tu grabljenje, vreme čekanja da se osuši, sve to kad stavite na papir vidite jednostavno da se to više ne isplati na taj način raditi, nego samo da se mora tehnologija uvoditi, a to je kosačica sa gnječilicom koja prilikom košenja odmah kida stabljiku, lomi je i gnječi je da sad taj vodu iz stabljike izbaci što pre. Posle toga ide mašina koja se zove, ovdje smo je preveli kao pauk, to je rasturač za svežu detelinu. On ide posle toga i od prilike nekih, ako je ovako sunce kao što je danas, do 48 sati ide balerina, skupljanje, presovanje i dobijate čisto seno i jako kvalitetno seno. I tu su i subvencije, tu su i podsticaji, gde mi je sve to. Kad se sve stavi sa tim uslugama koje sam radio, te dve mašine su mi se, u stvari tri mašine, od oranja i danas ta rasturač i motalica, one su mi se isplatile, eto da kažemo, u sezoni. Ne želeći da bilo šta prepusti slučaju, gospodin Mrđan je farmu opremio i nadzornim uređajima. Nadgledanje stada i ostalih farmskih aktivnosti na taj način je učinio koliko lagodnijim, toliko i efikasnijim. Imam video nadzor, pratim od kuće sve, gledam šta se dešava. Tako se i desilo da smo prepušle godine 31.12. u 00.05 jagnjili jednu ovcu. S dočeka sam došao ovde i povukao dva prijatelja da i ojagnili smo trojke. Potpuno posvećen logici da je svaki dinar uštede jednak dinar u zarade, Vladimir je pred prijatelje koji se bave informacijnim tehnologijama postavio projektni zadatak. Izradu farmskog softvera koji će obuhvatiti sve aspekte proizvodnje i poslovanja. Da li je teško bilo? Jeste, teško je.
jer treba uskladiti sve te neke, ajde da kažem, norme koje su do sada korištene, da našeg veterinara jednostavno moramo naterati da svako grlo koje leči ili bilo šta sa njim radi, da mora da vodi evidenciju, da ti preda tu evidenciju, jer danas sutra ja planiram da uvedem Global Gap i u poljoprivredu i u stočarstvo ovde kod mene, a to su standardi koji zahtevaju jako, jako velika praćenja, higijena na prvom mestu i sve ostalo. Dosadašnji rezultati ohrabrili su ovog preduzetnika da ovčarstvo podigne na listi svojih poslovnih prioriteta. Zbog toga zaočekivati je da će kraj ovoga uskoro niknuti i novi PVC ovčarnici. Planovi dalje su da se podigne brojno stanje na nekih 1000 komada. Ovi moji oko mene zaposleni, moji radnici dođu i kažu ajde onu čarobnu reč, a čarobna je reč još samo ovo. Bez sumnje, obrovačka farma od 400 ovaca koju opslužuje samo troje zaposlenih, sa toliko toga inovativnog i inspirativnog za sve koji se bave ovčarstvom ili nameravaju da se uključuju taj posao, jeste prava adresa. Istina, na kraju valja reći da ovoj farmi ipak preti i jedna opasnost. Naime, kako Vladimir ima širok krug prijatelja, u njegovom dvorištu se prečesto vrti ražanj. Baš zbog toga, ljudi koji ga dobro poznaju tvrde da će on biti prvi ovčar koji je pojeo svoje stado. Poslednjih godina kozarstvo sve više dobija na popularnosti među srpskim poljoprivrednicima, a sve to zbog solidne zarade. Ipak ono što je možda i bitnije je da su upravo ovi stočari i najotvoreniji za usvajanje modernih tehnologija u uzgoju stoke, te nije neobično što u domaćim štalama strane rase poput alpine ili sanske koze drže primat. Ipak koliko je to možda isplativije za uzgajivače, to je lošije za naše autohtone rase koje su dovedene na rub egzistencije. Zato je priča porodice Lilić iz Jasenice kod Negotina potpuno neuobičajena. Naime, oni su jedni od retkih stočara koji se ne odriču domaćeg nasleđa, čuvaju tradiciju i uzgajaju srpsku belu rasu koza. Srpska bela koza nastala je spontanim ukrštanjem balkanske koze i jarčeva sanske rase. Ovi melezi davali su mnogo bolje rezultate u litraži mleka i pri jagnjenju. Vremenom se usavršavala genetika, te je ova koza pre više decenija postala izbor domaćih stočara. Glava joj je srednje izdužena, uglavnom su bez rogova, mada se mogu naći i sa rogovima. Vrat im je tanak i dug, a trup izdužen i uzak. Naravno, kao što ime kaže, snežno-bele boje su i imaju dobru plodnost, a i kvalitet mleka je viši u odnosu na ove moderne rase. Dragoslav i Mira Lilić penzionerske dane želeli su da provode daleko od gužve. U ambijentu koji ih hrani pozitivnom energijom, našli su ga u dubokom hladu na imanju u Jasenici i zajedno su stvorili jedno od poslednjih uporišta ove domaće autohtone rase koza. Kad radimo već nešto, onda da imamo i neku pravu rasu. Onda smo preko naše matične službe u Zaječaru uspeli da omatičimo ovo stado naše uz stalnu kupovinu drugih grla, a pogotovo muških primjeraka. I onda smo došli do ove posebne vrste koza. U Srbiji je ostalo tek oko 100 primjeraka srpske koze. Lilići imaju 30-ak, ostalo je na dve farme u Gornjem Milanovcu i Podno Avale. Kao inženjer elektroprivrede, Dragoslav je proveo ceo radni vek, ali uvidevši koliko je njegovoj ženi i njemu pozitivnih stvari doneo sam kontakt sa životinjama, jedino žali što se ranije nije upustio u ovu avanturu. I baš taj podatak da uzgaja rasu koju gotovo da niko nema, čini celu priču još specifičnijom. Nego ona je od davnina na našem području. U poslednje vreme je došlo do raznih ukrštavanja kod mnogih domaćinstava. Ovde, kao što kod nas vidite, potpuno su bele sve
jarići, svi beli, bez i jednog šarenila, što je upravo odalo tu pravu rasu. Od ove vrste koza jedino je sir koji nema taj specifični ukus i mleko koje ne možete da ocenite od čega je. Kod ovih koza je potrebno negde prosečno oko 9 litara mleka za 1 kg sira. Kada je naša ekipa stigla u ovaj kutak porodice Lilić, Dragoslava smo zatekli u Muži, dok nas je ljubazna domaćica Mira odvela prvo da vidimo njihovo obdanište, umiljati podmladak koji nam je odmah skočio u zagrlje. Jednostavno, sa vrata se vidi da je ljubav ono što pokreće ovu farmu. Zato što su one mnogo umiljate, one su mnogo karakterne, razumne, prisne, ne znam, voli čoveka. I njih moraš da voliš. Dva puta dnevno muzemo, od prilike ide od 50 do 80 litara mleka na jedan dan. Ako mi sada ne pustimo na ispašu njih danas, nego im damo jednostavno suvu hranu, one će imati manje mleka. A kad idu svakodnevno pa na ispašu, one daju maksimalno mleko. A kad Dragoslav završi svoj deo sa mužom, na scenu stupa Mira. Pa tamo lepo donesem mleko. Prvo mora svi sudovi da se operu, svako jutro, svako večer, svako podne. Svaki novi moment mora da se operu ruke, mora da se opere sve. Onda se procedi mleko. Podlije se, odstoji to koliko treba, stavi se u cedilo, opet stoji koliko treba da se ocedi, onda se seče, soli i ostavlja na vrenje. Kad sazri, ide dalje. Ono što hrabri Lilić i podstiče ih na verovanje da bi ova rasa mogla ponovo da zauzme mesto koje joj i pripada, je odluka države da od ove godine uzgajivači starih rasa dobijaju i dodatnu subvenciju. A sve ukupno bi našim domaćinima pripadalo 11.000 po grlu. A ženkice koje imamo obeležene, one to ima svaka svoje prezime, ime i matični broj, znaju se ko je otac, ko je majka, koja su zavedene kod Ministarstva poljoprivrede i budući vlasnici, oni će odmah dobiti omantičeni primerak koji će moći da za taj primerak subvencije dobiju tek kada se prvi put ojari tako. I to traje do 10 godina starosti i za 10 godina izlazi iz omatičavanja. Ona može još da traje i da služi, ali propozicije su takve. Za kvalitetan priplodni materijal uvek može da se svrati u Jasenicu. Međutim, ono što je još bitnije je da će vas Lilići dočekati kao najmilije, te da će vam period proveden sa njima ostati u lepom sećanju. Bar znamo da je našoj ekipi tako bilo. Mi smo došli u penziju, mi smo došli na odmor, nam je to sad rekreacija. Jer u gradu nije dobro za nas. Ovako nemate vremena da razmišljate gluposti, imate određeno idemo tamo, idemo to, idemo to. Ceo dan si u pokretu i u život. Ovo je život. Malinarima ni ove godine ne cvetaju ruže, a za to su se pobrinule vremenske prilike. U zavisnosti od regiona, smanjen je više ili manje rod, a ugrožen je i kvalitet plodova. U osečanskom kraju, oni koji su uopšte i uspeli da dođu do pristojnog roda, nisu sigurni ni u plasman, ni u cenu.
Porodica Marinković iz Lopatnja se zato opredelila za organsku proizvodnju, jer za nju dobijaju više nego za malinu iz konvencionalne proizvodnje. Taman kada su se malinari iz Arilja, Ivanjice i Užica suočili sa posljedicama loših vremenskih prilika koje se uticale na ovogodišnji rod, uspeli su uz posredovanje države da obezbede koliko toliko pristojnu cenu. Možda i lošija situacija je nešto severnije na području Osečine, gde na okolnim brdima gotovo svako domaćinstvo ima nešto maline, kupine i naravno šljive. Vreme je u većini sela uticalo na rod maline, ali nam proizvođači kažu da ipak bolje nego prošle godine, mada problemi sa plasmanom i cenom su vazda prisutni. Mi ulažemo u tu malinu ne znajući uopšte po kojoj ceni ćemo je prodati. Ne znajući da li ćemo je uopšte i prodati. Ko ima obavezu da nam to kupi? Po kojoj ceni? I da sam ja taj otkupljivač, vjerojatno bi se ja trudio da je kupim što jeftinije. Zamislite da vi ili bilo koji radnik radi, a da ne zna uopšte da li će na kraju mjeseca dobiti platu i koliko platu će dobiti. Još gora situacija je ovde. Ovo nam je godišnji prihod. Zamislite da radite godinu dana, a da ne znate zašto radite. Naravno, na vremenske uslove mi ne možemo uticati, nije to kriva ni država, ni šta, ako ovo pobije grad ili jako sunce ili ovo ono. Ali da bar to što proizvedemo znamo, po kojoj ceni ćemo prodati. To je osnovni problem. Ti hladnjačari sa kojima sarađujemo, moramo reći da imamo neki korektan odnos. Korektan odnos, oni to plate u nekom roku dogovorenom, to je ta relacija je onako da kažem korektna. Ta cena je uvek problem. Uvek je problem. Mi smo se odlučili sad za tu organsku proizvodnju kontrolisanu, gde ne koristimo primjenu te hemije u uzgoju, samim tim bolji je kvalitet, ali je niži prinos. Te firme s kojima sarađujemo i kojima prodajemo malinu, oni dolaze u kontrolu, uzorkovanje i samog zemljišta i samog ploda. Posledice, naravno, ako smo odstupili od razgovora, snosimo mi. E sad, koliko smo mi tu, što bi rekli, upalili sa tim, to je već pitanje, jer znatno su niži prinosi bez primene te agrotehnike. A kvalitet je na zavidnom nivou i uzgajamo tu malinu sorte Vilamet, tako da za kvalitet ove maline mogu da garantujem, pogotovo što je organska, ali inače i da nije organska, ta Vilamet je vrhunska malina. Početkom jula, kada smo snimali ovaj prilog, otkupljivači su se načelno držali dogovora i malinu iz konvencionalne proizvodnje plaćali 140 dinara. Organska proizvodnja za koju su se odlučili Marinkovići donosi naravno više, ali su, kao što smo čuli, i rizici daleko veći. Cena je za 50 dinara po kilogramu viša u odnosu na. To je bio, kažemo, osnovni razlog što smo se opredelili za nju. Ja sam sad posadio jednu manju parcelu kod kuće, tu ću se definitivno opredeliti za komercijalnu proizvodnju. Pa ću imati priliku i da postavim paralelu u nekoj meri između toga da li je bolje baviti se komercijalnom proizvodnjom ili pak organskom za tu nešto višu cenu po kilogramu. Ovdašnja malina je na zapadnom tržištu uvek bila parametar za premium kvalitet. U posljednjih par decenija razvoja malinarstva u svetu i Evropi došlo je do veće ponude i snižavanja cene, a tehnologija je doprinela da se od svakakvih sorti i kvaliteta može napraviti malina pristojnog ukusa. Ipak tradicionalna tržišta i dalje cene srpsku malinu. Čujem da to dosta ide baš na zapadno tržište. Nemačka. Tako u nekom spontanom razgovoru sa tim hladnjačarima ili eventualno ako zateknete neki kamion koji upravo tovari tu hladnjaču, koja upravo tovari tu robu za izvoz, u dobroj meri je upravo Nemačka, Francuska su kupci praktično tih proizvoda. Sistem u kom bi se znala okvirna cena na duži period ne postoji. Kažu da sve zavisi od tržišta, ponude i potražnje i da su to osnovni parametri koji diktiraju cenu. Ostaje nejasno kako onda u Evropskoj uniji, koja je u osnovi dogovorna ekonomija zasnovana na politici kvota, odnosno plana koliko ko proizvodi. Proizvođači osim većih posticaja znaju i prosječnu cenu na koju mogu da računaju u dužem periodu. To bi upravo ljudi i ovde voleli da znaju. Kad bi postojala ta zagarantovana cena za bilo koji proizvod, ali evo sad ćemo pričati konkretno o malini, opredelio bi se definitivno za samu proizvodnju maline. Nadam se da bi ta cena bila razumljiva. Ne tražimo mi biznis ovde da te zaradimo, niti može se od toga napraviti biznis. Tražimo pristojnu zaradu i normalan život. E,
Upravo iz tog razloga što mi ne znamo kako ćemo proći sa tom malinom, sa tom kupinom, sa tom mi ovde svaštarima. I to je previše. Previše svaštarenja. Evo, konkretno ja se bavim proizvodnjom maline, proizvodnjom kupine, šljive, dženerike, kruške. Mislim da sam nabrojao od voća sve, a na to sve pridodali smo i ovu neku farmicu ovaca, pa moramo i time da se bavimo. Stariji pamte da je malina podigla ovaj kraj sredinom druge polovine prošlog veka. Uz tradicionalnu šljivu i ovčarstvu, upravo malina je bila zamajac razvoja da bi sa propadanjem zemljoradničkih zadruga i velikih preradnih kapaciteta, pa novonastalim problemima sa plasmanom maline, situacija ponovo zamrla i svela se na preživljavanje i princip kako se ko snađe. Zahvaljujući svaštarenju, ljudi opstaju, ali je činjenica da je mladih sve manje i da niko ne prepoznaje potencijal koji postoji u ljudima poput našeg sagovornika. Radi u gradu, svaki slobodan trenutak provodi u lopatnju kod roditelja, ima dva sina i želju da se vrati samo kada bi bilo trunčice neke stabilnosti od poljoprivrede i sela. Uf, teško je videti perspektivu. Zaista teško, teško, teško. Dok su ti moji roditelji tu, da kažem, zdravi, dok mogu da održavaju sve to, to dobro funkcioniše i dok uz moju pomoć to tako funkcioniše. Kad bude došlo do toga, ja sam zaista spreman, bez obzira što imam taj posao, siguran posao i državni posao, spreman bi bio da se vratim ovde. Imam ovde uslove, imam dosta zemlje, ja još uvek i kupujem zemlju tu od ljudi koji prodaju. I imam uslove tu što se tiče i infrastrukture i mehanizacije da nastavim jedan život. Ali bi u dobroj meri to zavisilo samo od toga da li to što proizvodimo možemo da prodamo i po kojoj ceni. Sledećom reportažom vraćamo se u istočnu Srbiju, u epicentar proizvodnje vinove loze i naredne minute naše emisije posvećujemo malobrojnim, ali istrajnim čuvarima vinogradarske proizvodnje i čoveku koji je rešio da ih ujedini. Zato ostanite sa nama. Na 20 km od Negotina smešten je biser vinskog turizma Srbije. Selo u kome se već vekovima piće bogova sa ponosom proizvodi i slavi. Zbog čega je ovo mesto na istoku naše zemlje predodređeno za vinogradarstvo, znaju najbolje čuvari tradicije rogljevačkih pivnica usnulog vinskog rada. Zato našu priču započinje najpoznatiji rogljevački zet Bata Petko. 1690. godine, kad je bila druga seoba Srba po Čarnojevićama, jedna grupa ljudi se od Niša odvojila i popunila Timočku krajinu. Tu grupu su činili mala grupa Makedonaca, malo veća Crnogoraca, a najviše je bilo sa Kosova. Oni su zatekli ovde i doneli tradiciju vinogradarenja i vinarenja. Samim tim doneli tradiciju izgradnje ovakvih objekata koji služili za čuvanje vina. Nekad je ovde bilo 164 pivnice, a 162 kuće u selu. Ovo je bila prva industrijska zona u Evropi, bukvalno rečeno. Ovde se samo radilo, spavalo se u toku godine nekoliko noći kada se bilo u ovim velikim sudovima grožđu fermentaciji. Inače, čista industrijska zona. Znači, dođi, radi, odi. Kada je 60. godina 19. veka štetočina filoksera opustošila francuska vinogorja, za vinogradare iz Negotinske krajine otpočelo je zlatno doba. Bačve iz istočne Srbije krenule su put zapadne Evrope i pronele glas o kvalitetu našeg vina. A između dva svetska rata, kada su se zasadi ovde prostirali na 300 hektara, u centru sela nalazila se i berza rada, ispred koje je uvek stotine ljudi tražilo posao, a za snadbevanje su meštani i radnici imali pekare, kasapnice i prodavnice. A zbog čega je baš ovaj kraj bio i ostao idealan za proizvodnju vinove loze, otkrio nam je gospodin Miroljub Cilić, naoružan znanjem i višedecenijskim iskustvom u proizvodnji najkvalitetnijih domaćih vina. Prvi element je zemljište. Vi kad prođete sad tamo kroz masu vinograda, vidjet ćete u zemlji kamenčići
A ispod nekog sloja zemlje ovakvog nalazi se čitave ploče kamene, ali ti kamenčići nam mnogo doprinose kvalitetu zemljišta za gajanje vinove. Zašto? Zato što ti kamenčići prave propustljivost, vinova loza ima dubok koren, ali i korenu treba vazduh. Znači tu prolazi deo vazduha da biljka može bolje da napreduje. A drugo, iz tih kamenčića oni se ugreju i kad sunce zađa, ono nam je drugo sunce. Ona sijava polako i greje nam biljke od ozdo. Drugo, Negotin i ova okolina ovde po broju sunčanih dana jedno od najsunčanijih delova naše Srbije, što omogućava da grožđe može lepo da sazri i to nam dozvoljava da naša grožđa ovde budu čak do 30 i više procenta šećera u širi po jednoj litri. Pored prirodnih uslova, odnosno preduslova koji garantuju da može da se proizvodi, ljudi koji se hoće da bave ovim poslom moraju prvo da vole ovo. Ako ne vole ovaj posao, ne može niko da ih poduči, ne može niko da ih natera. Glava nije lonče u kojoj može da se dosipa. A ljubavi i posvećenosti bez dileme ovde ne manjka. Jer kako nam kažu naši domaćini, vinogradarstvo je način života. Ja sam rođen u vinogradu, od malih nogu urastao, učio da volim vinograd i da radim. Ceo život se deli na neke etape od rezidbe do berbe, pa novi krug i ciklično se to sve ponavlja i u krug. Znači, živi se od vinograda i živi se za vinograd. U poslednje tri decenije, nažalost, selo je opustelo. Površine pod vinovom lozom su desetkovane, a naši domaćini zapravo su jedni od retkih koji su rešili da nastave sa porodičnom tradicijom. Zato je dolazak mladog inženjera prehrambene tehnologije iz Zemuna bio pravo osveženje. Turistička poseta ovom vinskom selu ubrzo je prerasla u poslovnu avanturu. Po svim pravilima je ovde najbolje mesto u Srbiji za pravljanje vina. Od klime, od terena, od samih ovih objekata, kao što vidite iza mene, gde su ljudi pre 200 godina pravili ta vina, nema nikakvih slučajnosti. Ja sam sabrao dva i dva i rešio sam da dođem u ovaj kraj, da to pravim i da dobijem vrhunski rezultat. Od 2010. godine sam u Rogljevu prvo pravio vino za sebe i za svoju porodicu, kasnije smo krenuli malo za prijatelje, za malo širi krug, pa je došlo i do registracije vinarije i poljoprivrednog gazdinstva gde se pravi grožđe za vinariju Novak. Sortiment, što se mene tiče i moje vinarije, akcenat je bačen na autohtone sorte, na crnu tamjaniku, bagrinu, ima malo prokupca kao oprašivača u bagrini, ima začinka, a sve ostale sorte koje su internacionalno popularne, rešili smo da u zajedničkoj saradnji napravimo kvalitetno, da ne kažem, vrhunsko vino. Zahvaljujući partneru iz Zemuna, kruna složnog rada rogljevačkih vinara uskoro će biti zajednički nastup na beogradskom tržištu. Objekat u Zemunu je u pripremi. Vinari iz ovoga sela će imati tamo besplatan prostor da izlažu svoja vina i da ljudi iz Beograda mogu da dođu da kupe ta vina. A koncipiran je tako da će moći da se proba na licu mesta, da se degustira uz prikladno meze, sve što ide, pršut, sir, masline, hleb, sve što vino podržava. Najbitnije je da napravimo visoko kvalitetno vino gde će ljudi iz cele Srbije pre svega da se upoznaju sa tim. Ako bude daljeg razvoja, da nešto plasiramo u inostranstvo, da se svet upozna sa vinima Srbije. To je velika stvar. Prvo što ćemo da afirmišemo naše Timočko vinogorje. Drugo, Beograd je, što mi u narodu kažemo, gusta šuma. Znači, ima kupaca za sve. A posebno za ovaj naš kvalitet. I selo kao selo, ime Rogljevo, opet će se vrati na jednu visoku lestvicu. To je bar nama mnogo značajno. Nama što smo, nas malo ostalo sada koji se s tim poslom bavimo. Sa ovako ambicioznim planovima, po svemu sudeći, došlo je vreme da se usnulo vinsko selo razbudi. Nova razvojna energija i veliko tržište proširit će vidike, a na vinarima je samo da nastave kao i do sada, da proizvode vrhunsko vino, ponos istočne Srbije.
Naši preci nisu mogli ni da pretpostave da će se dva zaštitna znaka povrtarske proizvodnje u Srbiji, pasulj i beli luk, u poslednjih par decenija uvoziti u većem procentu nego što će se proizvoditi na našim njivama. Nekada osnovna hrana uz kupus i krompir danas stiže na domaće tržište čak i sa drugih kontinenata. Pojedina mesta su sačuvala tradiciju poput Ravnog Topolovca, gde se i danas dominantno proizvodi pasulj, ili Sakula, gde gotovo svako domaćinstvo na njivama gaji beli luk. Selo Sakule se nalazi u Južnobanatskom okrugu. Ovde je beli luk uz ratarstvo i neke druge povrtarske kulture jednostavno tradicija. Ovde maltene svaka kuća sadi luk. Ono vreme kad smo mi počinjali, još se kopao i kukuruz, sve se radilo ono što se kaže na ruk. Radili smo bostan, radili smo tako koješte te pasulje. A on je biljka koja dođe da se radi kad se srede njive, kad se okopa kukuruz i kad se ovo drugo uradi, onda imamo vremena celo leto za njega i da ga kad se povodi, onda ga radimo, čistimo ga, prodajemo ga i tako. I zato smo i počeli njega da radimo. I eto, nastavili smo i mislim da nećemo ni prekidati, možemo samo povećavati proizvodnju. Vađenje je ove godine uglavnom već završeno, a kalendar poslednjih godina diktiraju vremenske prilike. Naš domaćin Đura Kanački kaže nam da je dvomesečna kiša prouzrukovala mnogo trave i korova sa kojima se trebalo izboriti zarad kvalitetne proizvodnje. Nije puno ta vlaga uticala na njega. On je dosta dobro podneo to. Mislim, sve što je uloženo u zemlji od hranjivih sastojaka, to je on iskoristio maksimalno, zato je i tako. Vidite kakve su to stabljike, kakve su to glavice krupne, tako da nimo je kiša nešto naškodila. Čak mu je, mogu da kažem, dobro i došlo. Jedno što je trava, da ne kažem, preovladala, mi smo na vreme to reagovali, nismo dozvolili da se trava toliko dođe do izražaja, ali uložili smo, plaćali smo radnike da kopaju, tako da je to dosta solidno, evo vidi se na parceli kako izgleda. Da se plate radnici nije problem, ali kao i u drugim delovima Srbije, i ovde je problem da se nađu ljudi koji hoće da rade na njivi. Mi smo eto našli neko rješenje, uložili smo dosta para u tu vadilicu da bi izbjegli traženje radnika i plaćanje koje kakvi radnika, danas ne možeš ni naći baš nešto da može da kaže da je kvalitetan radnik. I eto, to smo, puno smo platili, ali to je za više godina, nismo uzeli za jednu sezonu. Tako da, mislim da smo to rešili. Sad nam fali samo jedna dobra sejalica, pneumatska, ako bi mogli to da vidimo dok ima ovih podsticaja i povraćaja od države, da to iskoristimo, ali potom. Nažalost, vremenske prilike su nas onemogućile da snimimo vađenje luka, pošto je bukvalno otiman između dve kiše kada je moglo da se uđe u njive. Sada će oko dva meseca da se suši. Međutim, videli smo na njivi i ove godine kvalitetan proizvod, a naš sagovornik nam kaže da najbolje primerke ostavlja obavezno kao seme za narednu proizvodnju. Naravno, najveće količine odu trgovcima na veliko i završe na domaćim pijacama. Njima je bitno da imaju dobar luk i veću količinu. Da u jednom dvorištu oni natovare par tona luka i da odu i plate, što mi kažemo, na lotru. I to nam i odgovara na neki način. Nije to cena prava koja bi trebala se možda dobije, ali bude i dobre cene. Prošle godine je cena luka bila tu negde oko evra, a prodavali smo i po 3 evra. Znamo i za te godine. Mislim da je neka realna cena da on bude, kad je onako dobro osušen, 2 evra. To je neka cena od koje da se pokriju troškovi i da može da kažemo da smo zaradili. Za semensku robu gazda Đura bi bio zadovoljan da dobije 3 evra, a nada se da se prošla godina neće ponoviti sa merkantilnim i cenom od 1 evra. Ipak je reč o domaćem, a ne uvoznom belom luku i još robi visokog kvaliteta. Ja računam da ovde po hektaru treba da bude negde oko 6 tona. Tako da opet sve zavisi da li se čeka da se on osuši potpuno pa se proda ili se proda onako malo i teži i siroviji. Mi uglavnom prodamo kad je on dobro suh.
lakše se i proda i onda može da se malo i meditira, da se čeka cena. On je specifičan proizvod, što ga kasnije prodaš, sve bolju cenu ima. Tako da ostavimo ga uglavnom na kraju pred sadnju, onda ga dobro i prodamo i tako. Proizvodnju polako preuzimaju mlađi. Naš domaćin je tu da pomogne koliko može, a pre svega više decenijskim iskustvom. Dok tako bude u Sakulama, ali i nekim drugim selima u Srbiji, na pijacama ćemo moći da kupimo domaći beli luk. Stručnjaci kažu da je on po svojim svojstvima daleko bolji, zdraviji i lekovitiji od uvoznog, mada uvozni izgleda lepše i tako mami neinformisane kupce. Što bi naši stari rekli, spolja gladac, a iznutra jadac. Sela su, nažalost, postala mesta u kojima je malo onih koji vide mogućnost za napredak i razvoj, te se mlađi sve intenzivnije upuštaju u potragu za jednostavnim životom u gradovima. Baš zbog toga je priča dvojice fakultetski obrazovanih momaka iz Beograda, koji su u selu prepoznali šansu za budućnost, bila pravo osveženje. I zasluženo je posvećujemo naredne minute naše emisije. Najtraženiji poslovi na berzi rada poslednjih godina usmeravaju srednjoškolce da se pri upisu na akademske studije opredeljuju za zanimanja koje će ih po pravilu vezivati za kancelarije i velike kompanije. Bežeći od takvog scenarija, Vid Milosavljević Mladić sa Beogradskog asfalta rešio je da upiše poljoprivredni fakultet u Zemunu. Nakon par godina, ovaj novopečeni inženjer voćarstva i vinogradarstva uvideo je da je doneo ispravnu odluku, jer ga je poslovna i životna avantura odvela na sat i po vremena od bučnog rodnog grada na porodično imanje u mirnu Posavotamnavu. Mi se nalazimo u selu Vlasanica. Selo se nalazi u opštini Vladimirci, između Šapca i Obrenovca. Trenutno na našem imanju imamo zasad borovnice, visokožbunaste borovnice. Pre 4 godine smo posadili zasad od 1,5 hektara. U tom trenutku su se mnogi ljudi učili u Srbiji o zasadima borovnice, nisu znali kako treba posaditi, pre svega tehnologiju gajanja borovnice. Dobili smo loš sadni materijal, bunar je bio loše izgrađen i jednostavno prošle godine smo pokrčili, svih 1,5 hektara smo pokrčili tog zasada borovnice i podigli smo novih 30 ari. Znanje i trud ovog puta dali su dobre rezultate. Rod i kvalitet plodova opravdali su vidova očekivanja, ali je tržište pokazalo sva svoja lica i sasvim neplanirano iznedrilo novu poslovnu šansu. Cena prvih rodova, kada vi imate kvalitetan rod, ali malo količinski, je super cena, znači velika je cena, čak dostiže i do 6,5-7 evra, znači što je sasvim zadovoljavajuće, ali ta cena u roku od nedelju do dve, ona veoma brzo padne na 4 evra, takođe s kojom smo cenom mi veoma zadovoljni, ali onda sa tih 4 evra u roku od 2 do 3 dana padne na 2-2,5 evra ili dođe do toga, kao što je došlo do ove godine, kada vršimo zadnju berbu, da neće niko da otkupi. Zbog toga smo rešili da iz naših zasada sve kvalitetne i dobre plodove iz prve tri berbe prodamo, a ono što nam ostane u četvrtoj berbi, kada nemamo nikome ni da izvezemo, niti da damo u hladnjaču i pijace su, da kažemo, relativno stale što se tiče cene, rešili smo da pokrenemo još prošle godine proizvodnju voćnih namaza. Ja sam napravio i jednostavno meni se svidelo. Ljudima u okolini koji su meni bliski se i takođe svidelo. I onda smo izašli na sajmove. Pokazalo se da su ljudi bili reagovali veoma, veoma dobro. Pre svega mladi ljudi. Vidov kolega Časlav Poledica, sticajem okolnosti, u isto vreme našao se u sličnoj situaciji. Pa su ovi beogradski momci rešili da se zajedno upuste u preradu voća i drugarstvo je preraslo u ortakluk. Pre dve godine sam nasledio imanje u blizini Ivanjice, gde se nalazi i zasad maline, koji je započeo moj deda još pre oko 30 godina. Prošle godine, kada smo i započeli sami sa proizvodnjom maline, desilo se više loših okolnosti, da kažem, za malinare. Pre svega vreme. Tokom cele berbe je bilo izuzetno kišovito vreme, kvalitet ploda je bio dosta slabiji, zaštita uglavnom nije bila adekvatno urađena u većem delu proizvođačkog dela maline, tako da je kvalitet bio slab, samim tim je i cena bila slabija.
Zbog toga se meni javila ideja da se sve više preorijentišem u preradu voća, gde ne zavisim toliko od tržišta, od kupljivača i hladnjačara, već mogu da budem više samostalan i da postignem veći profit. U tom trenutku sasvim slučajno sam ušao u priču sa svojim kolegom sa fakulteta, koji je u tom trenutku imao slična razmišljanja, baveći se proizvodnjom borovnice. Iako školovani da održavaju zasade i proizvode voće, brzo su se snašli, priznaju nam, i u kuvanju voćnih namaza. Malo je vruće, treba se paziti oko svega, oko prvenstveno oko higijene, kao što naši prijatelji kažu, na prvo mesto higijena, drugo mesto higijena, i tako pet mesta higijena, pa onda prazno i opet higijena. Većina sirovina proističe iz naših zasada. Imamo svoje borovnice, imamo svoje maline. Naš kolega sa fakulteta proizvodi svoje kajsije, kupine, tako da skoro sve sirovine uzimamo iz naših zasada. Ne kupujemo bilo kakvo voće i što je najbitnije, koristimo voće vrhunskog kvaliteta. Za preradu koristimo prvu klasu voća, što je zaista retkost u preradi. Bitna je veoma i struktura tih naših namaza, da se u određenom trenutku prekine kuvanje, da ne bi bilo pregusto, jer kada dobijete pregusto, to postaje već džem. I ono što nam je veoma bitno bilo, da ne idemo na seoski način pravljanja naših namaza, u kom se koristi i dan danas kilo voća, kilo šećera, i da ne idemo nikako na industrijski način, gde će oni ubacivati neke konzervanse, emulgatore, boja, ukusa ili tako tih stvari. Znači da jednostavno bude prirodno i da bude, da kažemo, što zdravije. Kako tokom pripreme proizvoda ništa ne prepuštaju slučaju, tako se i kasnije tokom prodaje trude da odgovore na brojne zahteve kupaca. Posle borovnice napravili smo i namaze od kupine, napravili smo namaze od maline, takođe napravili smo i namaze od jagode. Ove nove godine ubacujemo i namaz od lešnika, koji je veoma sličan našim, da kažemo, euro kremovima, samo što je, da kažemo, bez šećera i bez glutena. Zato što su nas 100 ljudi na sajmu baš pitali da jednostavno da li imamo nešto što je skroz bez šećera. Našu prodaju ćemo pre svega bazirati na sajmovima, zatim na društvenim mrežama koje su sve popularnije za taj vid prodaje, i dosta toga će ići od usta do usta među našim poznanicima. Iako ovi mladi Beograđani pre koju godinu nisu mogli ni da pretpostave da će se baviti preradom voća, sada već kuju mnogo ambicioznije planove. O podizanju novih plantaža kako bi sva sirovina bila isključivo iz njihovih zasada i značajnijem pozicioniranju na tržištu. Ali s jasnim poslovnim ciljem da nastave da s ponosom čuvaju kvalitet zanatske proizvodnje. I to bi bilo sve za ovo izdanje emisije Farm. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.